Kada nas neprijatelj rani strelom mržnje prema bližnjem, ili zato što nas je bližnji ili uvredio, ili ponizio, ili oklevetao, ili zato što se sa nama prepire, očekujući da popustimo, ili kada počne da nas muči nečisto ogorčenje, pokrećući zlo sećanje na ono što nam je učinio bližnji, da bi nam dušu pomračilo gnevom i mržnjom, požurimo tada da se setimo reči Gospoda našeg, koje je izrekao uz zakletvu: "Zaista, zaista vam kažem, ako se ne obratite i ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko." Ko se neće uplašiti kada čuje ove reči? I ko od mudrih koji žele da spasu svoju dušu neće izbaciti iz svoga srca svako nezadovoljstvo koje ima prema bližnjem? I ko od onih koji se boje da ne dopadnu gene neće iz svoga srca iščupati svaku mržnju da ne bi bio izbačen iz carstva? Jer Gospod naš je rekao odlučnom rečju: "Ako se ne obratite i ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko." Ova reč je teška za one koji se drže svoje volje, koji vole svet i ne poznaju, nisu primili dar Duha Svetoga, jer onima na koje siđe, Duh Sveti daje zaborav svakoga zla i uči ih svome. Umesto gneva, krotosti, umesto neprijateljstva, miru, umesto prepiranja, smirenoumlju, umesto mržnje, ljubavi, umesto malodušnosti, dugotrpljenju. Takvi su oni koji su se udostojili duhovnog preporođenja.